Bio je to Dragan Kojić Keba i u prilogu, ali i u pesmi. A mi sad idemo iz studija 5 Grand televizije. Ja mislim, pa u stvari bolje da nam to kaže Indi. Gde idemo, Indi? Dobar dan, dobrodošla. Gde se nalaziš? Dobar dan, naravno veliki pozdrav svim gledalcima i tebi i naravno evo pozdrav iz jednog prelepog grada Kopenhagena, ni manje ni više, nisam trenutno u Beogradu i hvala vam što ste mi omogućili da se uključimo putem live-a. Dobro, hvala tebi što si pristala da se uključiš i što si malo odvojila vreme za Grand magazin, ali povod ovog razgovora svakako je i tvoja nova pesma objavljena u nedelju i zove se Privezak. Jeste, upravo tako i presrećna sam što je ugledala svetlost dana. Ja sam najavljivala tu pesmu ne tako, da kažem, davno i najavila sam da će biti nešto onako baš neočekivano, da kažem, ne tako dugo očekivano od mene i srećna sam što su komentari zaista pre pozitivni. Nisam to očekivala u tolikom jeku, ali eto, prosto ide sve ka onako pozitivnim komentarima i preplavljen je, da kažem, YouTube sa takvim komentarima. Dobro, šta se trenutno dešava u Kopenhagenu i umesto da promovišeš pesmu ovde u Beogradu, ti ćeš narednih mesec dana da budeš tamo, koliko sam ja informisan? Pa da, nisam u mogućnosti da fizički budem tu, da se pojavljujem po, da kažem, emisijama i radiostanicama nekih još mesec dana i ako sve bude kako treba sa ovom situacijom, ja se nadam da ćemo se družiti uskoro. Kakva je situacija u Danskoj što se tiče korone? To je očigledno glavna tema u čitavom svetu. Pa vidi ovako, da ti kažem iskreno, u Kopenhagenu je i tekako sve pod merama predostrožnosti, ali nije tako napeto. Jako je opuštenije, jako su ljudi, da kažem, mnogo onako, da kažem, nategnuti. I situacija je sasvim onako zadovoljavajuća. Nose se maske u zatvorenim prostorima, ali nije tako strašno. Što se spota tiče, bili su komentari, bar ja ono što sam primetio, kada si pustila spot Privezak, neki su te uporedili sa Angelinom Jolie. Je li ti prijaju takvi komplimenti? Ili je to možda zbog kilaže? Još malo ćeš biti stvarno kao Angelina Jolie? Pa nije baš još malo, iskreno da budem, dosta sam kilograma još smakla od zadnjeg puta kada sam posetila Grand televiziju, ali ja to radit ću na tome da povratim svoj stari, da kažem, luk sa oblinama, da baš to ne ode toliko daleko, da ne budem prava Angelina, ali naravno da mi prija i privatno imam takvih komplimenata, meni možda najdraže osobe, tako da Angelina je jedna od najljepših žena, ja sam ipak Indi. Dobro, ti jesi Indi. Ono što mene zanima, ima li nastupa po Danskoj uopšte, kako je sa tim noćnim životom, kako to funkcioniše ovde? Već iz dana u dan situacija je sve gore, pa me zanima da li ima noćnog provoda u Danskoj. Nema noćnih provoda. Ovde svi restorani se zatvaraju u 10, da ne kažem 11 knap. Ali mogu vam pokazati, evo, možda trenutnu situaciju ovde kod mene u Danskoj, ova ulica i ovaj, da kažem, prizor, kako izgleda, sunčan je dan, lepe zgrade su oko mene, dnevna atmosfera je predivna i sasvim dovoljno. Dobro, što se tiče šopinga, znaš kako kad sve naše pevačice i sve žene odu u inostranstvo, glavna zanimacija im je šoping. Pa ima li sad para za šoping pošto se ništa ne radi ili je jednostavno sad kod tebe onako malo se otišla da odmoriš i napuniš baterije pa ćeš onda ovde da pokažeš šta si sve kupila? Pa nisam ja došla ovde kao turista. Ja sam ovde Znamo. Da. Pa, kao i svaka normalna žena, volim šoping, ali ne, nisam nešto obolela toliko od toga. Prevazišla sam te bubice kao klinka, tako da sasvim solidno i normalno mogu da živim sa nekim mojim apetitima koji su i tekako jako solidni i zadovoljavajući za jednu
ženu od 34 godine. Dobro, i pre priveska pojavila se informacija da si se zaljubila i mnogi su ti čestitali na tome, pa je li to možda razlog što si tamo, znaš ono kad sam rekao znamo, znamo, je li ljubav naterala Indi da spakuje kofere i ode iz Beograda? Pa neću biti, da kažem, sada mistična, zato što ne bi bilo pristojno da lažem, niti da izmišljam nešto. Jeste, razlog je ljubav i samo ću toliko reći. Ništa, mi ti čestitamo i na privesku i na novoj ljubavi i da nam budeš lepa, srećna, vesela, jer stvarno si zaslužila. Ipak je jedan težak period iza tebe bio. Hvala vam puno na velikoj podršci i na tome što smo se uključili. Ja sam jako srećna kad dođem, kad god dođem kod vas. Vi ste deo mene i kao familija. Hvala tebi, Indi, i uživaj. Veliki pozdrav odavde iz Beograda i nadam se da se uskoro družimo ovde. A sad, hoćeš ti da najaviš ono što sledi? Hoću. Evo, ja sa zadovoljstvom najavljujem moju novu pesmu, koja je već 3 dana na svim mrežama aktuelna. Privezak za sve vas i uživajte.